Rekonstrukcija izdvojenog odeljenja osnovne škole Sveti Sava u selu Izvor je pod pokroviteljstvom emisije S Tamarom u akciji. Najviše sponzora će Tamara i njena ekipa obezbediti. Kreću sa radom u ponedeljak. Osnovna škola i lokalna samouprava su zaduženi za pripremne radove koji se već uveliko odvijaju ovamo. Mi, znate, već smo se naučili, 8 meseca smo izvodili građevinske radove u Pirotu. Mislim da je rekonstrukcija u centralnoj školi protekla u najboljem redu, bez obzira na produžetak rokova. Stvar je kvaliteta i mislim da smo kvalitet zadovoljili. Nadamo se da će tako biti i ovde. Mislim da je jako dobro za selo što rekonstruišemo ovu školu. To je izdvojeno odeljenje sa najvećim brojem učenika u Pirotskom okrugu od 1. do 4. razreda i puno će značiti za selo. Selo Izvor, kao što znate, je jako selo. Puno ljudi se doseljava ovde, beže ljudi iz grada, dolaze, povoljan je geografski položaj i smatramo da ćemo boljim uslovima za rad u školi i predškolskom programu imati mnogo više đaka i da deca odavde će u većem broju ostajati u selu, a ne da idu u grad. Imaće sasvim iste uslove kao u gradu. Znate da smo pre par godina smo sanitarni čvor sredili, kompletno je novo. Ovom prilikom radimo podove, zidove, fasadu, deo strujne mreže, bit će sproveden i internet, tako da ćemo imati iste škole, u istu školu kao u gradu bit će i ovde. Biće odlični uslovi, lokalna samouprava uglavnom finansira ove pripremne radove, vrednost pripremnih radova je preko 1.000.000 dinara, najvećim delom to finansira lokalna samouprava, deo je od sponzora i dobar deo je volonterski rad radnika škole, par ljudi iz sela nam takođe pomaže, imamo neke sponzore iz privrede grada Pirota koji nam takođe pomažu, neki sa sendvičima za volontere, neki sa materijalima, neki sa osveženjem, tako da koristim ovu priliku da zahvalim i njima i mislim da ćemo za 6 ili 7 dana imati školu u sasvim novom ruku. Recite mi, menja se i stolarija, apsolutno sve menjate u školi i šta je ono što će uraditi ekipa S Tamarom u akciji? Pa ekipa S Tamarom u akciji već je, znači, montirala stolariju, uradit će nove zidove od gips karton ploča u starom delu škole, uradit će nove podove, novu rasvetu, sprovešće mrežu za internet, tako da jednostavno imat ćemo novu školu kao i u gradu. Ovde rade 2 učiteljice i imate i predškolsku grupu, je li tako? Da, rade 2 učiteljice, nastavnik stranog jezika dolazi 2 puta nedeljno. Imamo i predškolsku grupu, to je u okviru predškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Nadamo se da će broj dece dozvoliti da se i predškolsko odeljenje održi i narednih godina. Kažite mi, koliko deca očekujete od septembra u ovoj školi? Od 1. do 4. razreda bit će u ovoj školi 28 dece. To je sasvim pristojan broj za jednu seosku sredinu od 1. do 4. razreda. Uslovi za rad će biti idealni. Upravo tako. Da li možemo još nešto da kažemo kada su ovi radovi u pitanju? Ne bih komentarisao, ja bih radije dao izjavu kad se završi sve pa da vidimo šta je sve urađeno. Da li smo zadovoljni, da li će biti potrebe za još nekim radovima, ali mislim da će sve ovo biti urađeno onako kako je i zamišljeno. Dakle, radovi kreću od ponedeljka i očekujemo da već kroz nedelju dana sve bude kompletno gotovo. Baš tako, za 10 dana očekujemo otvaranje škole u novom ruhu.